to da sam odlučila se prijavim na prvu Verzelac radionicu. Kada sam je videla, mi se učinilo jako zanimljivo da prvi put samo devojke mogu da učestvuju u radionici, da slušaju nešto o programiranju i IT-u i da im ne bude strano. Ja sam Jelena i ja sam mentorka na Real Skills radionici. Na prošloj radionici sam bila jedna od učesnica i moja želja je da na sadašnjoj radionici učesnicama pokažem da programiranje kao i sve ostalo svako može da nauči i da savlada uz vežbu i Za samo učešće na radionici nije bilo potrebno da devojke imaju bilo kakvo predznanje koje se tiče programiranja. Bilo je neophodno samo da ponesu svoj laptop i naravno dobru volju i raspoloženje da radionica procesne u što bolje atmosferi. Ideja je da nakon ovih radionica devojke nastave same da rade kako bi kasnije mogle da i postanu mentorke ili da organizuju slične događaje u uzasnim kratovima. Ja sam Jelena, jedna od organizatorke Real Skills novosadske radionice. Nama je jako drago što postoji tako veliko interesovanje među devojkama da učestvuju i uvijek je teško odabrati manji broj njih u odnosu na veliki broj koji se prijavi. Zbog toga planiramo da nastavimo da organizujemo radionice ovog tipa. Jako mi je drago da se organizovao ovakva vrsta predavanja za devojke, zato što imam osjećaj da devojke još uvijek smatraju da je čitava programerska atmosfera i čitava programerski krugovi da su uglavnom muški orijentisani, čak to nema nikakvog smisla i zapravo smatram da devojke često postanu i bolje programiraju nego što to ovdje muškarci, to mi. Real Girls je globalna inicijativa da ženama približi programiranje i uvede ih u taj svet kao aktivne kreatorke. Do sada u Novom Sadu organizovano 2 radionice s ogromnim interesovanjem i u budućnosti planiramo da ih pravimo još. Radionice su namenjene svim ženama, bez obzira na uzrast i na prethodne znanja, jer im dajemo osnovne alate za razumevanja programskog jezika Ruby, u kojem one dalje mogu da razvijaju različite projekte kojima se bave. Također, jedan naših ciljeva je da prikažemo ženama da programiranje nije samo muški posao i da one također mogu time da se bave. Ekipa, super mentor, također dosta smo korisno naučili i ukoliko budu ove naredne radionice, predlažem da se sve prijave devojke, pošto će naučiti i eto. Prvo sam pomislila da se na radionici 2 dana ne može puno naučiti. Naučila sam puno više nego što sam očekivala i ono što je dobro je ono što sam naučila je osnova za puno više. Zapravo bi bilo super na radionici. Ja sam potpuni početnik i nikada nisam programirala, se bavim kao sličnim i mislim da mi ovo dosta otvorilo da mogu da učim i bilo bi mi sjajno kada mi postane još jedan korak ove radionice. Na radionici je bilo super, naučili smo mnoge nove stvari. Ja imam kao neku malu podlogu iz programiranja, ali mi je jako puno značilo da upoznam neko novo radno okruženje, neki novi program, jeste to neka osnova, ali jako dobra startna pozicija da radimo nešto dalje i da učimo nešto novo. I jako mi se sviđa što nam je uopšte pružena ovako jedna prilika da se družimo, da se upoznajemo i da
imamo podlogu da možemo i da radimo zaista nešto kao posao, ako se dovoljno budemo potrudili.